koja sad finiš svega toga, to je kotlarnica koja će raditi na pelet, znači nema više drva, uglja, radi se, tako reći, znači o završnom činu tih projekata energetske efikasnosti što se tiče doma zdravlja. To je projekat negde vrednosti 14 miliona, od čega 10,5 miliona učestvuje ministarstvo, a 4 miliona učestvuje opština Dimitrovac. Projekat je, vidite, završen, realizovan u potpunosti i samo čekamo drugi deo isplate, znači iz ministarstva, i to će biti praktično finiš tog projekta. Što se tiče generalnog projekata energetske efikasnosti, oni će biti naredne godine. To smo upravo dobili ne obećanje, u stvari, nego izjavu, čuli smo izjavu gospodina Banjica, koji je pomoćnik ministra, zadužen upravo za oblast energetske efikasnosti i fond za energetsku efikasnost, da će sledeće godine biti projekti, i to namenjeni samo opštinama ispod 20.000 stanovnika, tako da se mi nadamo, skoro smo sigurni, znači jer imamo već projekat, da ćemo sledeće godine raditi energetsku efikasnost, odnosno promenu stolarije, fasade, znači osnovne škole. Tako da je to u stvari nastavak tih projekata energetske efikasnosti. Što se samog doma zdravlja tiče, to je završnica svih projekata. Dakle, nam je ostao samo krov, ali to će dom zdravlja će da predloži određeno rešenje zajedno sa lokalnom samoupravom da reši taj problem, jer curi na jedno mesto i to je to.